Vašingtonski sporazum je jedan od najboljih primjera toga šta se dešava kada neko u potpunosti privatizuje državu i vođenje politike u bilo kom smislu, pa i spoljne politike. Vašingtonski sporazum je nešto što potpuno iskače iz bilo kojih pravila i domaćih i međunarodnih pravila potpisivanja, pristupanja određenim sporazumima i tako dalje. Dakle, Vašingtonski sporazum čak nije ni međunarodni sporazum koji je adekvatno zaveden. Znači, deo međunarodnih sporazuma uvek treba da bude, recimo, gde se pohranjuje original sporazuma, ukoliko dođe do kršenja tog sporazuma, kakva se pravna i bilo koja druga mehanizacija ili procedura uspostavlja ukoliko dođe do kršenja, koliko traje, kada se stavlja van snage i tako dalje. To se radi sa ozbiljnim međunarodnim sporazumima. Ovo nije bio takva vrsta sporazuma, ovo je bilo jedno PR slikanje koje je Donaldu Trumpu tada trebalo u kampanji. Kao posledica tog sporazuma imali smo direktno priznanje Kosova, takozvano Kosova od strane Izraela. Izrael je konačno dobio, da kažem, izgovor da prizna Kosovo, jer je zapravo pisalo u tom sporazumu nešto što je direktno dovodilo do toga da oni sada to mogu da urade, jer je Srbija stavila svoj potpis na tako nešto. Premeštanje ambasade u Jerusalim je direktno kršenje jedne rezolucije Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Dakle, u momentu kada vi pozivate ceo svet da poštuje rezoluciju 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, vi pokazujete da ste spremni da jednostavno prekršite neku drugu rezoluciju Saveta bezbednosti, dakle, samim tim dovodite u pitanje vaš međunarodni kredibilitet i ono što je po meni najopasnije, stvarate presedan da ste o budućnosti Kosova i Metohije spremni da razgovarate u jednom neformalnom okruženju, neformalnom sa aspekta međunarodnog pravnog poretka Ujedinjenih nacija, Saveta bezbednosti i tako dalje, i da dođete da sednete u Vašington kod predsednika, danas je to Trump, juče je bio Trump, danas je Biden, sutra će biti neki drugi predsednik Sjedinjenih Američkih Država, da sa predstavnicima Prištine razgovarate o kosovskoj budućnosti u Beloj kući. To je opasno izmeštanje dijaloga o budućnosti Kosova i Metohije iz međunarodnih institucija negde gde nam okolnosti nisu naročito povoljne. Teško da mogu negde da nam budu manje povoljne nego u Vašingtonu, u Beloj kući, kogod da je predsednik Sjedinjenih Američkih Država. Mene često napadaju da sam, po znacima navoda, izmestio pitanje Kosova iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju. Znači, ćemo posebno te teme, samo bi vezano na Vašingtonski sporazum. Samo da kažem, to nije tačno, jer da je izmešteno pitanje Kosova iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju, tad Rusija više ne bi imala veto. A Rusija ima veto. Ono što je stvoreno Vašingtonskim sporazumom je opasan presedan koji bi neki budući predsednik Sjedinjenih Američkih Država mogao da koristi i da kaže, s obzirom da ste se vi, predstavnici Beograda i predstavnici Prištine, našli te 2020. godine u septembru u Beloj kući da razgovarate o budućnosti Kosova i Metohije, hajde dođite ponovo. Hajde dođite ponovo, a sad ćemo staviti na sto nešto daleko ozbiljnije nego što je ta prva verzija Vašingtonskog sporazuma koja je imala seriju problematičnih stvari. I kada je reč o energetskoj bezbednosti, odnosno takozvane diversifikacije, i kada je reč o telekomunikacijama, i kada je reč, naravno, o premeštanju ambasade, u Jerusalim, i tako dalje, i tako dalje. Taj presedan je najopasniji. I to trenutno visi nad našom glavom. Danas Biden, sutra neki drugi predsednik, ponovo može da pozove predstavnike Beograda i Prištine u Belu kuću i da im kaže, evo vam sad ovo potpišite. Evo, bolje ste upućeni. Da li je to zapravo
da li su zapravo Amerikanci rekli postoje dve barabe na Balkanu s kojima možemo da radimo šta god hoćemo, postavit ćemo ga na hoklicu, pišite spisak lepih želja. I onda je Grenell ubacio želju o gej pravima, Kušner je ubacio želju ovu za Izrael, tako da je svako ko se tu našao, ta je svoje želje ubacivo, njega su stavili tamo na hoklicu, onako da izgleda kao pred sudiju. Da li je to tako izgledalo? Pa videli ste sliku, evo ja. Ta slika govori više, da kažem, od 1000 Da li su ovo bile želje ljudi koji su tu bili? Kako je pošta htio tako? Pa zamislite. Tako su doveli njega. Pa zamislite sad neku, da je to bilo u Savetu bezbednosti. Pa šta mislite, da li bi prošlo pored ovih drugih stalnih članica Saveta bezbednosti? Aj sad malo gej prava, aj sad malo nafta, aj sad malo gas, aj sad malo telekomunikacije, aj sad malo ambasada u Izraelu, aj sad malo ne znam ni ja šta. Jer mislite bi to moglo da prođe od stalnih članova Saveta bezbednosti. Rusije i Kine sigurno. Ali čak i ovih drugih članica. Pa tako se ne razgovara u međunarodnim odnosima. Tako se razgovara u cirkusu ili kupna raju. E, ta vrsta razgovora, a samo zbog toga da bi se konačno uspelo da se stigne do Trumpa. Jer je postojala fascinacija tim, kad stignemo do Trumpa, pa rešili smo sve svoje probleme. Nismo. Dobro je imati odnos sa predsednikom Sjedinjenih Američkih Država. Pogotovo ako je on nešto malo više naklonjen našoj strani nego što su demokratski predsednici, kao što znamo iz istorije. Ali postavlja se pitanje koja je cena toga. Sreća je da Vašingtonski sporazum za sada nije imao teže posledice od priznanja Kosova od strane Izraela, što je veliki udarac. Predaje gazivoda, predaja ski centra. Ali moglo je biti još gore. Moglo je da dođe do Vašingtona 2, u kome ti se stavi na 100, a stavi ti se na 100 da potpišeš nešto što niko ne bi smio da potpiše. Tako da, taj Vašingtonski sporazum je bio ozbiljan udarac za nas. Sreća da se nije završilo gore. To ne znači da neće biti novih takvih koraka, odnosno da neće biti posledica u budućnosti, ali eto, ako samo tu hoklicu posmatrate, pa da je bilo koga uključio iz Ministarstva spoljnih poslova u pripremu tog sporazuma, ako ništa, onda bi neki protokolarac, neko ko se bavi protokolom iz Ministarstva spoljnih poslova, otišao noć pre u Belu kuću da sa protokolom Bele kuće dogovori kako će gde ko da sedi. Pa kad bi vidio hoklicu, rekao bi, evo, nemojte, molim vas, kao da stavite našeg predsjednika na hoklicu, to će izgledati tragično. On je tamo došao, video to kako izgleda, verovatno po prvi put pogledao tekst, šta je sve tamo napisano. Ja sad to ne mogu da tvrdim, ali sudeći po njegovom licu kada je prvi put otvorio pred kamerama. A to je kad su zamenili fascikle. Pa, dakle, on je delovao, pogledajte, evo sad neću ja da tvrdim, meni je delovalo da je on neke stvari u tom tekstu video po prvi put. Kada uključite institucije, kada uključite Ministarstvo spoljnih poslova, ambasadu i tako dalje, tada takve neprijatne okolnosti izbegnete. Ali kada imate samouverenje da ste vi i najgenijalniji diplomata i najbolji ekonomista i najbolji selektor fudbalski i u drugim sportovima i tako dalje, onda se nađete u takvoj situaciji i onda napravite neku stvar koja za posledicu ima nešto što će osjećati generacije. Nakon toga je Marko Đurić postavljen za ambasadora Sjedinjenim Američkim Državama. Samo ukratko, kako vi to vidite, postavljanje Marka Đurića za ambasadora i postavljanje Jelene Milić u Hrvatskoj? Stvarno ne znam šta da kažem. Iskreno, ne znam šta da kažem. Znate Marka Đurića, znate Jelenu Milić, to su naši ambasadori. Danas u Vašingtonu i u Zagrebu. Da ne ispadne da sam subjektivan, eto, prosto, eto, ljubav.